Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam za danas izabrala jednu od najposećenijih beogradskih pijaca, to je definitivno pijaca u Zemunu. Kažu da ova pijaca ima srce i dušu i hajde da se uverimo u te tvrdnje. Divnu pijacu, onda ne mogu da prođem pored ove tezge, a da ne svratim kod vas. I ne samo zato što sam navikla, nego zato što me sada privuklo ovo divno cveće. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, bolje vas našla. Pa evo, trudim se da budem dobro, prodajem ovo cveće po promotivnim cenama, samo 100 dinara, uživate dve nedelje. Šta drugo reći? Znači, dve nedelje nam traje. Pod garanciju, ako uredno menjate vodu na drugi dan, dve nedelje. Ako ne, budite zadovoljni s jednom nedeljom. Ja kažem, od subote do subote, je li tako? Da, da. Ovo su najjači pijačni dani. Subota, nedelja. Zaista jako traje dugo i prelepo je, prelepo je. Pogledajte, molim vas, tri cveta. Vidite vi ove, ovu lepotu. Ove boje. A ova boja nešto nestvarno. Da li je ovo isti cvet? Jeste. Pogledajte vi to. Znači, to košta 300 dinara. Mislim, šta imate za te novce, a da traje i jedan dan? Ništa, apsolutno. Pogotovo da ne pričamo o cveću. Da uživate do kuće da odete. Da li je teško proizvesti ovo divno cveće? Jeste, naravno da jeste. Ovo se proizvodi 3 meseca, dok se proda malte ne 5 meseci. Znači, samo da mu pevam svaki dan, dovoljno je. Kako izgleda proces proizvodnje? Evo, ja nikad skoro nisam pričala o procesu proizvodnje cveća, ali eto, baš me interesuje šta nam je sve potrebno. Konkretno, ovaj Lizijantus ja uvozim rasadu iz Italije, to je seme ovako, tolično malo, jako mala rasada, zasadi se, pikira se i čekaš da poraste. Mislim, čekaš, zalivaš, pleviš, pevaš. Kako birate boje, na osnovu čega? Imate roze, ljubičastu belu i roze belu. Pet boja trenutno ove godine imam. Prošle godine sam imala nešto više. Pa u zavisnosti, na primjer, evo logika kaže, šatirano roze, čisto roze i belo, uspješna kombinacija, je li tako? Svetlo lila, tamno lila, bela, uspješna kombinacija. I onda sami tako, prema svom nahođenju. Ko sve kupuje ovo cveće? Da li muškarci više nego žene ili... Podjednako. Muškarci se malo šale, ali podjednako kupuju. Dobro, znači i oni imaju to. Pre smo imali one priče, ne znaju muškarci, nisu se još navikli, ali... Dobro, dosta ljudi dolaze porodično i onda najviše subotom i nedeljom dolaze porodično i onda uzmu za svoju porodicu, ali znaju ljudi da obreduju svoje supruge. Znači, razne klijentele, od najmanjih do najstarijih. Jer ovo je cveće prelepo, mnogo se interesuju za ovo cveće. Jako, kažem, dugo traje, zahvalno je, vrlo lepo izgleda. Od ovog se prave bidemajeri, pa eto, na našem tržištu, za male novce da ljudi uživaju. Da li možemo reći ovde na Zemunskoj pijaci da mnoge proizvode možemo pazariti za male novce? Neko kaže poskupelo je, ja ne bih rekla da je išta poskupelo ovde u odnosu na prošlu godinu kod vas na pijaci. Ništa, ne na prošlu godinu, nego ne znam koliko godina unazad su iste cene. Tikvice su rodile lepo, moramo to da vam pohvalimo. Jesu, rodile su i evo 60 dinara, znači svako može da ostavi i u friz ako ima i da spremi toliko jela od tih tikvica da stvarno je smešno za 60 dinara. Jeste, jedna gospođa mi je rekla, kaže, sada niko za 60-50 dinara neće da kupuje, a kada su 200-250, onda je navala. I to čak znaju, ali ja moram malo da citiram mušterije, jao, divno je za čorbicu kada je 200-300 dinara, a kada je 60 dinara, mesto da uzme da spremi, može da usecka 100 dinara. Može da usecka, da pripremi jelo. Naš narod kao da voli da neke stvari plati puno. Aha, da li mislite da ako je kvalitetno, da ne mora da bude... Ako plate puno, da je to, a to nije nikad merilo, nije merilo toga. Znači, ovo je van svake cene, ovaj kvalitet za 100 dinara je van svake cene, verujte mi.
Znači, mnogo je i vodu što se sipala, a gde je okopavanje, a gde je ulaganje, a gde se ostalo... Vaš rad, naravno. Evo, oni se sami služe, sami stavljaju... 36 dinara. 36 dinara košta jedna tikvica, toliko... Pogledajte. I tu mogu ladno da jedu dve osobe, ladno, znači pohovano, ili da se napuni. Znači, ručak može posobi da nas izađe 40 dinara. Pa dobro, moraju su baciti malo mesa ili šta ja znam, pirinča i ostalih stvari. Ali bez obzira, to je vrlo, vrlo minijaturno. Šta još imate ovde na tezgi? Imamo blitve? Pa sad trenutno ima blitve i ovih tikvica, bosiljka, jer moram oko ovog cveća da prodajem, tako da moram da posvetim puno pažnje oko njega, jer zahtevno je da se ne bi lomilo. Izvolite. Da li su to stalne mušterije? Jesu. Ima i u prolazu, ali dosta ja imam stalnih mušterija. Iz kojih delova grada dolaze samo i isključivo da pazare kod vas? Pa ovde su uglavnom Zemunci, mada dođu i sa Novog Beograda i idu i 23-kom vrlo često mušterije. 38 dinara, je li tako? Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u Savet nutricioniste. Ovo je, čini mi se, najslađa i meni omiljena tema, a to je čokolada. Pa šta ćemo danas pričati, Tanja, da li je čokolada dozvoljena, u kojim količinama i koja čokolada je dozvoljena? Dobar dan, Tamara. Upravo si pomenula tri najbitnija pitanja kad je ova tema u pitanju. Ja se isto slažem da je tema interesantna. I moj stav kao nutricioniste nije nikad da mučimo ljude, klijente, pacijente i ostale, da hrana mora da nam pruži i neko uživanje. Ukoliko mi svoj plan ishrane doživljavamo kao mučenje, maltretiranje, ako jedemo hranu koja nam nije privlačna na oko, na ukus, nećemo sigurno ništa uraditi. Tako da moramo da se trudimo da dozvolimo i neke namirnice koje su možda u nekom ranijem periodu bile zabranjene, smatrane otrovom, smatrane strogo zabranjenim namirnicama. Jedna od njih je baš čokolada. Ima puno i novih istraživanja. Ali ako počnemo priču iz početka, ja bih podsjetila da se čokolada koristi jako dugi niz godina. Nekad je bio čak poznat afrodizijak, ako pričamo o nekoj istoriji čokolade. Obzirom da je vodi poreklo iz Srednje i Južne Amerike, treba se podsjetiti imena kakao. Pravi naziv kakao je Teobroma kakao. Šta znači Teobroma? Znači hrana bogova. Znači, južnoamerički Amerikanci, Asteci i Maja su joj dali to ime, ali su joj smatrali upravo jako moćnom hranom i zato je i dobila to ime. Važno je u stvari istaći da ono što je dobro iz čokolade dolazi baš iz kakaoa, ne iz šećera. Znači, ako pričamo o čokoladama gde imamo na etiketi da pročitamo 70% kakao pa na više, to je dobra, kvalitetna čokolada. Ako pričamo o nekim mlečnim čokoladama, da li je to dozvoljeno i šta tu ne valja u toj čokoladi? Sad si odgovorila baš na ono prvo pitanje, koju čokoladu trebamo dozvoliti. Tačno, znači treba dozvoliti tamnu čokoladu sa minimum 70%, pa i na više, što je veći procenat kakao, to je bolje, zato što nam benefiti dolaze iz kakao. Grubo možemo podeliti čokoladu na tamnu čokoladu, mlečnu čokoladu i belu čokoladu. Nesumnjivo, najveći kvalitet i zdravstvene benefite nam daje tamna čokolada. S druge strane, mlečna čokolada ili bela čokolada
Nedostaci njihovi su što sadrži znatno manji procenat kakao, bela čokolada ga ne sadrži uopšte, ona, u nju se stavlja kakao buter, znači već ima neka druga svojstva, ima neku količinu, ali nije toliko značajna u smislu dobrih osobina, u smislu delovanja na naše zdravlje. A s druge strane, mlečna čokolada, nedostaci su s jedne strane mleko. Mleko dobre materije iz kakaoa vezuje i smanjuje njihovu apsorpciju. Iz tog razloga je smanjen i učinak ove vrste čokolade. Druga stvar, šećer iz čokolade, pogrešno je smatrati da nam slatko čini dobro. Dobro nam čini u stvari materija iz čokolade koja je u stvari jedna aminokiselina, fenilalanin, koji utiče na stvaranje hormona sreće, takozvanog serotonina. A gde njega možemo naći? I njega nalazimo u kakao. S druge strane, šećer izaziva kontraefekat. Šećer utiče na povećanje insulina. Kasnije složenim metaboličkim mehanizmom insulin utiče na povećanje loših, da ih tako nazovem, hormona, hormona stresa kao što su kortizol, kao što je adrenalin. Tako da sa viškom šećera, naročito ovih prostih šećera u ishrani, mi loše utičemo na naše stanje, čak može naknadno da izazove lošiju situaciju. Zato se treba skoncentrisati na ovu dobru čokoladu, znači biramo prema boji tamnu čokoladu i biramo prema etiketama, treba da bude minimum 70% kakao udela i onda smo napravili dobar izbor. Još neka dobra svojstva čokolade su, čokolada ima flavonoide, čuvene antioksidanse, može uticati dobro čak recimo i na zaštitu kože zbog tog antioksidativnog dejstva. Smatra se da deluje protektivno i na srce i krvne sudove, zato što jedna druga materija iz čokolade deluje kao vazodilatator, tako da prevenira srčane napade, to je još jedan interesantan podatak. Nažalost, rekla bih na kraju samo par kontraindikacija ko stvarno ne bi trebao da koristi čokoladu. To su osobe koje imaju problema sa čirom na želucu ili pate od refluksa. I eventualno još i osobe koje imaju problema sa tvrdom stolicom ili zatvorom, zato što unos čokolade može dodatno da pogorša njihovo stanje i simptome koje imaju upravo zbog ovih bolesti. A što se tiče količine? Količina je od 20 do 30 grama na dan, nije neka velika doza, ali moram da kažem, ako smo već napravili kompromis i rekli smo ok, može i nešto što se smatralo nekad zabranjenim, trebamo da znamo i dozu, jer je doza u stvari ona koja čini otrov. Dobro, da, nije sad ni zdravo uzeti čokoladu od 100 grama sa kakaom, preko 70% i pojesti je celu i upravo nju kad otvorimo vidimo na kockicama da piše 25 grama jedna kockica i to je sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno, ko uspe da se kontroliše. Kontroliše, tako je. Nam je bitna hrana, jako nam je bitno cveće, jako nam je bitno da gledamo raznolikost boja, šarenolikost, sklad, neka grančica koja je i kriva, ona ima svoju draž, ona pada od svoje težine, znači sve ima svoje zašto, zato se kaže prirodno. Ovo izgleda dosta kao da je veštačko. Ali nije. Ali nije, prirodno je. Moramo da kažemo, tu ste dali puno ljubavi i to se zaista vidi na proizvodima, ponosni ste. Ali nije da imate samo ovo cveće, vi imate tokom celog proleća cveće. Da, naravno ima i lepe kate, ima i turskog karanfila i trudim se svašta nešto što mogu da proizvedem uz ovu robu, sad šta mi odgovara, to i radim, jel?
Koliko prodate cveća na dnevnom nivou? Da li ste vi zadovoljni? Da li mislite da može više ili taman onoliko koliko? Trebalo bi mnogo više, mada mi naravno nikad nismo zadovoljni. To je jedna stvar, uvek može bolje, uvek može više, ali može da i ta skromnost na neki način. Dobro je što se uopšte išta i kupi, šta da kažem. Dobro, u pravu ste. Prvo, ako želimo da nekoga obradujemo, kupit ćemo mu cveće. Sve dame se obraduju cveće. Da, da. I ona koja kaže, ma nemoj, zašto si potrošila novce, svaka se obraduje. Znači, ne verujem, nisam još videla ženu kojoj nije drago da uzme cveće. Može koja ne voli cveće. Da, može da nema novaca koliko god hoćete, ali ako je neko pokloni, to je baš onako oberučke prihvaćeno. Dobro, za sam kraj, zbog čega da dođemo na ovu divnu pijacu? Zbog nas ovde. Zbog ove lepe robe, zbog ovog asortimana, zbog ljubaznosti prodavaca, zbog razgovora malo sa mušterijama. Je li to uopšteno? Ono kad ja kažem ovo jeste mesto divne kupovine, ali je mesto još divnijeg susreta? Naravno, naravno. Malo se našalimo, imamo malo i ove šaljive reklame, pa malo uvek naše potrošače obradujemo, malo snimaju. Malo se neko prepozna, da, pa kupi cveće zbog toga. Da, da, da. Mada beže. Kad mudro. Vide to, beže. Mudro. Da li tako i otkrijete? Uvek je ovo samo šaljiva stvar, ništa više. Dobro, za sam kraj rekli smo da dođu na ovu divnu zemunsku pijacu, a po čemu se ova divna zemunska pijaca razlikuje od svih ostali? Ima i srce i dušu. Po meni. Znači, srce i duša zemunske pijace može da se oseti ovde subotom i nedeljom najlepše, ali i radnim danima. Naravno, i radnim danima, ali najveći izbor je subotom i nedeljom. Najveći izbor. Ljudstva koje dođe. Verovatno je to uslovljeno radno vreme, tako kako nam je. Odlično. Ništa, ja moram da se vama zahvalim, da poželim srećan rad i lepu prodaju i da pitam još jedno pitanje. Da li ipak, pošto vidimo, uveli ste ovu papirnu ambalažu za cveće, da li i dalje traže kese ili ipak nose cegere na pijacu? Pa traže kese, nose cegere, ali ja što se tiče isključivo cveća, ja ne mogu da stavim cveće u plastičnu kesu, pa makar nemala zaradu uopšte. Znači, ako trebam da stavim cvet u plastičnu kesu, onda... Nećete ni prodavati? Ne, ne. Dobro, nama je drago, pre svega čuvamo životnu sredinu i našu okolinu i apelujemo za sam kraj svim gledaocima da dođu na ovu divnu zemunsku pijacu, ali da ponesu ceger u rukama. Dobro, to svakako, to nije sporno, ali kažem, što se tiče cveća, ružno je u kesu, u najlon kesu. Jeste, upravo ste, da. Mislim, bez obzira, sve košta, sve u životu košta, ali vidite, uzmem ja ovo, na primer... Tako lepo i divno. I uzmem kesu i stavim u kesu. Pa ne ide. Ili stavim u papir. Ne ide u kesu, da, to je definitivno. Pa mislim, to je moj neki način, stil ili već šta, ne znam. Dobro, ja moram da vam se zahvalim što proizvodite ovako divno cveće, divne proizvode, što nam uvek izađete u susret i želim od srca srećan rad, lepu prodaju i sreću u proizvodnji. Hvala lepo. I vama da se zahvalim za sam kraj što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi savet nutricioniste. Do tada ostanite s program naše televizije. Prijetno.